Akcija je počela, ako se ne varam, 14. maja, Dan dobre volje, jedna divna saradnja sa Figar Tiresom i opštinske organizacije Crvenog krsta. U svemu tome vi ste aktivno učestvovali, pa evo da čujemo kako sve to ide do današnjeg dana kada smo ovdje u Toplom dolu. Tako je, volonteri Tiger Tiresa su 14. maja u Hali Kej organizovali ovu akciju. Mi smo tu pomogli. Akcija, prikupljeno je jako puno garderobe i igračaka, oko 500 kutija. I to je sve složeno po kategorijama i spremno je za upotrebu. Mi smo u petak 20. maja pomoć podelili u osnovnoj i srednjoj školi Mladost, gde su deca bila oduševljena što su dobili i igračke i garderobu, pomagali su nam, tako da je ta akcija prošla stvarno prelepo. Zatim smo išli istog dana u opštoj bolnici u Pirotu i na dečjem odeljenju podelili oko 20 kutija igračaka. 23. maja pomoć je distribuirana u Domu za stare u Dimitrovgradu. 25. maja smo išli u domu u Strelcu, gde tog dana je bilo i dan škole, tako da je bio doček prelep, takođe su nas deca dočekala, pomagala da sve te kutije uredno složimo. Dok 27. maja smo bili u Gornjem Visoku i podelili meštanima sela Dojkinci, Jelovica, Brlog, Slavinja, Visočka, Ržana, Rsuvci. Danas smo u Toplom dolu, takođe ćemo ovde podeliti pomoć onima kojima je najpotrebnija, tako da je ova akcija Dan dobre volje koju je organizovao Tiger Tires prošla jako lepo, jako puno garderobi i igračaka je prikupljeno, građani su se odazvali u velikom broju i ova akcija je prošla baš lepo.